Početkom ove školske godine za učenike ove škole, takođe i za članove kompanije, uz pomoć i u saradnju nevladine organizacije Zeleni 100 i Gradskog sekretarijata za sport i omladinu, organizovali smo seminar pod nazivom Na putu do poslovnog uspeha. Trajamo 2 dana koji su dopunili naša znanja iz primenjene ekonomije. Naši predavači su bili licencirani eksperti Vesna Rašković i Sanja Zagorac-Knežević. Zaboravim, imam još jedno prezime, što kaže, ja sam udata, majka dvoje maloletne dece. Ekonomiju sam završila ovde kod nas u Beogradu i radim ukoliko a to je tržište mesto potreba. Okej? Međutim, da li je dovoljno tržište mesto slova i tražnje? To je tačno. Znači, vi morate neko da traži, a neko da to potreba. To je skoro super. Sad, moje pitanje, da li možete da kažete, pa postoji potreba za